Ćao društvo, moje ime je Peđa Golović. Evo, pravimo danas jedan neobičan video. Što bi rekli naši ljudi, dokom pop i ovce krsti. E, tako i ja sam počeo da radim. Kao što delim sa vama sve zanimljive stvari vezano za kamion za vožnju, ja rešio sam da vam podelim i jednu zanimljivu stvar vezano za pripremu kafe, pošto znate i sami da mi vozači svi volimo da pijemo dosta kafe, jer nas ona drži budnim, drži nam raspoloženje i ja verujem da smo svi zavisni od kofeina. Tako da sam došao na ideju da kupim ovu spravicu, ovaj uređaj, ovo lonče, džezvu, kako god hoćete nazovite ga. Smešno mi je ovo što snimam, ali aj sad nema veze, zanimljivo će biti. Došao sam na ideju da kupim to, to se zove Moka Pot ili Espresso Maker, kako isto može da se nađe naziv na internetu. O čemu se radi? Jako dobra stvar, evo ovako vidite, jako dobra stvar za ljude koji koriste plin. Znači, za kampovanje, za pripremu kafe u prirodi, da ne vučete kafu po termosima i ostalim zebancijama, ovako lepo ponesete plinča, ovaj Moka Pot, i sami sebi skuvate kafu. Ja ću za to vreme da upalim ringlu, jer ovo sad što pričam i što radimo, radim prvi put, i nadam se da će da bude zanimljivo i nadam se da će kafa da nam ispadne dobra. Znači, kolege kamionđije, ako želite, kupite ovaj Moka Pot, ja sam ga platio 7,5 evra na akciji, dobrog je kvaliteta, Spice and Soul je firma koja ga proizvodi, onako da vam kažem, donji deo je aluminijumski, a gornji deo, ja ne znam šta je ovo, bit će da je ovo neka vrsta aluminijuma, možda, ali je svakako dobar ovaj deo, tu dole gde se greje. Tako da znači za kamion vam je savršen da pravite kaficu i za kampovanje je isto savršen, to ćemo ja i moja supruga, pošto mi volimo kampovanje, da ponesemo i da pravimo nama kafu, da ne nosimo u termos. Mi imamo ovako ovaj mlin za kafu, kao što vidite, znači pa svakog jutra meljemo kafu za nas, kupujemo kafu, to jest donosi supruga kafu iz Čiba, kupuje tamo i donosi kafu, i mi u zrnu mi meljemo kafu na određenu granulaciju i tako da uvek imamo sveže samljenu kafu da zadrži onaj lepi ukus. A inače, ako se odlučite da kupujete kafu ovde za kolege koji voze kamion ovde u Nemačkoj, kupite Kaufland ili bilo koji, sad ne znam za druge markete, za Kaufland znam sigurno, imate mogućnost da se meljete kafu odmah. Imate znači onom delu gde vam se nalazi kafa, to je obično Čibo kafa. Ima dosta vrsta, mi volimo najviše onu Beste Bonen, to je zlatna Čibo, ali ne bi bilo loše ni ovakvu neku da nađete, evo vidite, može i ovakva. Mi tu kaficu isto spremamo, znači odnesete ovakvu kesu, odnosno kupite u marketu kesu i ubacite u mlin, pritisnete tamo granulaciju, ima već na kojoj ćete da meljete i sa meljete imate pola kilograma samljete kafe da možete da spremate ovaj Moka Pot. I mi volimo da koristimo i ove, dobra, black and white, znači izuzetna kafica za kolege koji budu vozili ovde, tako da mogu da kupe, čisto da znaju. E, idemo, znači da vidimo o čemu se radi. Ovaj Moka Pot je sastavljen, izgovarat ću se na ringli, sastavljen iz tri dela. Znači imamo ovaj prvi deo u koji nam ta kafa, da kažem, će izaći, evo vidite gore. Tu ima neki kao sito. Imamo drugi deo gde stavljamo kafu ovde. Znači to ide u ovaj. I treći deo aluminijumski gde sipamo vodu. Vodu sipamo do ovde. Znači do ovog ventila sigurnosnog. Pa da krenemo. Evo sipat ćemo prvo vodu. Može da ide i hladna voda, može da ide i topla. Sad ću ja da probam da odmerim za jednu šolju kafe. Uša, ću polonim sve živu. E, vidite, ja sam kupio ovakvu metalnu šolju za kafu. Znači, ona nije skupa, 3,5 evra, rosvojna, ne može da se razbije. Znači, za kamion je i za kampovanje bombica. Ja ću da izmerim ovakvu. Kao što kažem, mi volimo kampovanje i onda smo i gledali da merimo. Znači, tačno će biti, znači, ovaj Moka Pot može da spremi dve ovako pune šolje kafe. Bez problema. Znači, stavljamo vodu, ja ću staviti malo ispod, vidite ovog.
stavljamo ovaj deo za kafu. Uzimamo košičicu. Kažu da se kafa ovde ne... Trestimo više. Da se kafa ovde ne stiska. Znači stavite ovako. Koliko sad ide, ja ću da stavim, ajde, 1,5. Ovo je probna varijanta, ovako samo da razblažim. Dobro. To smo stavili 1,5 da vidimo kako će to da ispadne. Da vidimo kako ćemo kafu da napravimo. Prvi put radim u svom životu. Znači, ovako prekrijete lepo donji deo ovog filtera. Šrafimo. I stavljamo na ringlu. Ne, da se gasiš. Sad ćemo da čekamo. Da vidimo šta će da se desi. I kad će da se desi. Ja sam to gledao na internetu, oni kažu da, taj... Evo kad upalimo ringlicu. Da ovaj... Znači, ovaj deo ovde, ako kuvate na plin, gledajte da vam ova ručka bude uvek, da kažem, u hladovini, u zavetrini. Gde nema vatre, da se ne bi zagrela, se ne biste ispekli posle. Znači, mi ćemo ovako da stavimo. E, sad ćemo da sačekamo, da vidimo. Da vidimo šta se tu, šta će tu da se desi. Inače, ovaj, na ideju sam došao, jedan kućni prijatelj, dok sam bio klinac, on je radio u Italiji, isto vozio kamion. Pa je ovaj, on pio tu kafu baš na plin kući, spremao ovako kao što mi spremamo. Sad ovde on je to spremao na plin za sebe, on je imao taj moka pot malo manj, imao je za njega, za jednu osobu je imao. Da kažem, ovaj dve kafe, odnosno dve velike, odnosno tri mogu da se spreme, da budu dobre. Tako da ovaj, došao sam deo od njega, kažem kao klinac, jer sam vidio kako on to sprema. Pa ovaj, sam sad naišao u marketu na taj moka pot i rekao, ajde da kupim. Mislim, dobro ingle nešto, neće dobro da mi zagreče. Kada vidimo ova druga, ovamo manja. Možda na nju bude bolje, a? Ne znam kako da stavim pauzu na ovaj video ovde. Ovo su mi slike. Joj, ja ne znam kako da stavim pauzu na ovaj telefon. Evo ja se. Če da snimamo i će da pričamo ovako, malo usput. O, evo ga stiže. Evo ga stiže, sad ćemo da vidimo. Znači, počinje voda da ključa. Počinje voda da ključa. Sad ćemo da vidimo. Ovo mora da se, treba da se drži zatvoreno. Ali ja sam otvorio da vidim kako kafa izlazi. Jao, evo ga. Čekajte da stavimo i ovu šoljicu ovde. Da bude sve u fullu. Znači, za kolege kamionđije, jedan ovako po jedan moka pot kupite. Znači, da imate sebi da kuvate kafu, samelite u marketu kafu pola kilograma. Sad će da vidimo da će da izaći. Ja ću ovako da uznem telefon. Samelite u marketu pola kilograma kafe da imate, da biste mogli ovaj da pijete kaficu svežu. Sad ćemo da vidimo šta će ovde, na šta će ovde ispadne. Evo ga, kreće! I ovo trebam da zaporim. Juuu, ali šušti. Čekaj da ugasim i ovo. Kažu na internetu da treba, znači mora da bude zatvoreno. Kažu na internetu da treba da bude dok god se čuje ovo buć, znači da ima vode unutra. I da se pravi ta kafa. Naravno ne morate da držite, to sam ja inicijativno uzeo da držim. Znači da prišim i ovo. Vruće. Ćemo da upalimo još jedno. Oni kažu tako, da dok buć, trebamo da držimo.
Da li to smijem da otvorim? Pederaj, majke mi. Video traje onako dugo, izvinite, ali šta da radimo sad? Zajedno prolazimo ovo prvi put. Još se čuje. Nije vruća ringlica, ova ručica, dobra je. Do kada će to da se čuje? A, nema više. Znači gotovo, skuvano. Sklanjamo. To je to. Izašla je voda sve. Koliko je imala. Znači kafica je stigla. Znači idemo da sipemo. Jao, vidi je kakva je. Videli ste sami, stiže kafa vrlo brzo, na plin još brže. Jao. To je to. Dobra stvar, čoveče. E, posto ću ovo da operem, samo da vidim kako se to, morat ću da ga ohladim, da bi vam pokazao iznutra. Da mi izgorim ruke. Ja, pa ono je hladno već. Ja ne znam kako se brzo hladi. Isto dobra stvarčica. Znači, evo kako ga odvijamo. Donji deo, od gornjeg. Da vidimo šta sad imamo da operemo. Kafa se zalepila ovde, znači kaficu ono bi samo istresete u neku kesu, gde mi sad ja imam ovde kesu, ja ću da istresim, mi je kesa ovde, ja ću da istresim tu kesu, kašičicom. I što se dobro čisti, po uopšte ne zahtjevno za održavanje, ovo je prava stvar ljudi, verujte, jo, što je dobro stvarčica. Dobro. Imamo ovde u donjem delu isto kafu, znači to da operemo, to ću da sklonim posle. Eto, dragi moji, nadam se da ste uživali u videu, ja odu da pijem kaficu, do sledećeg videa, pozdrav!